Otvaranjem jedinstvenog upravnog mesta građani će moći da na jednom mestu, bez odlaska u različite institucije, ostvare prava koje su u nadležnosti organa uprave, da dobiju potrebne informacije, podnesu zahteve i na efikasniji način obave određene poslove. Stranke predaju zahtev na jedno mesto i krajnji cilj, odnosno rešenje, zaključak, dobijaju na tom mestu. Radnje koje je službenik obavlja na jedinstvenom upravnom mestu su radnje poučavanja podnosioca zahteva, kako da se podnese zahtev, koja je potrebna dokumentacija, onda primaju zahteve koje stranke treba da podnose i prosleđuju organima koji treba da rešavaju ti i obaveštavaju podnosioce zahteva da je predmet rešen. Grad Pirot dobio je 5,2 miliona dinara od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za otvaranje jedinstvenog upravnog mesta. U skladu sa uslovima propisanim konkursom, lokalna samouprava učestvuje sa 10%, odnosno 520 hiljada dinara, ali iz gradskog budžeta izdvojena su dodatna sredstva, još 3 miliona dinara zbog neuspjelih javnih nabavki i opremanja kompletnog prostora nekadašnjeg uslužnog centra za rad jedinstvenog upravnog mesta. Pored građevinskih radova, jedinstveno upravno mesto podrazumeva i sredstva su odobrena i za skenere i za računarsku opreme, za obuku službenika koji će raditi na tom jedinstvenom upravnom mestu, za brendiranje. Građevinski radovi trebalo bi da budu završeni do sredine oktobra. Potom sledi uređenje prostora i organizovanje obuka za radnike. Ne verujem da će da se krene odmah sa radom jedinstvenog upravnog mesta dok se ne izvrši obuka, dok se ne uvede jedinstven softver za pisarnicu, oprema da se instalira. Znači, do kraja godina je realno očekivati da će početi sa radom. Do sada je ovo mesto otvoreno u 7 lokalnih samouprava u Srbiji, u Pirotskom okrugu, u Beloj Palanci.